Praznici su vreme darivanja i radosti. Treba izmamiti osmeh na lice svoj deci i učiniti da osete prazničnu magiju. Upravo je to i ove godine učinio Lazar Dukić, čovek velikog srca, koji skoro jednu deceniju pred svaku novu godinu obraduje najmlađe meštane Drakčića i okolnih sela, ali i decu svojih prijatelja, rođaka, zaposlenih. Za njih je pripremio novogodišnje paketiće koje podeli u prostorijama osnovne škole u Drakčićima. Ja sam to već godinama unazad radio, delio. Prvo sam delio od naše školi ovde u Drakčićima, pa sam onda video da je našo za shodno da treba malo i šire od toga. Uglavnom sam zvao kuće gde ima više od dvoje i više deca. Tako da se skupilo, mi smo ovde trenutno kupili oko 120, nije oko, nego 120 paketića. Još je ostalo šest, ne znam baš tačno da li su svi bili, nisu bili. Javit će se. Ali to moramo da kažemo da to nisu samo deca iz Drakčića, odakle ste vi, nego su to iz okolnih sela. Da, ima iz Vrdila, ima iz Mrsaća, ima iz Samajla, ima iz Jarčujka, tako. Skromnost je njegova najveća vrlina. Toliko je porodice, ljudi i dece kojima je pomagao, a da zato niko ne zna. I dalje to radi, i to tako iskreno, od srca. Radimo mi svašta koje šta pomažemo, recimo, i nepokretne i tako, ali uglavnom koga znamo. Znači ovako na ono telefon, na zvanje, na mailove, na ono ne. Ranije smo nešto te davali, ali sad ne. Sad samo može da mi neko kaže, recimo treba ovome pomoć, mi to dajemo, ili znam ja lično, recimo ima da ja znam lično, pa se ja ponudim da neka pomoć. Idu to ljudi na operacije, na ono koliko se može, ja sam tu uvek. Nađe se to, nije to, mislim, neka, recimo, ogroman kapital, pa kažeš, ne može, hoću da ja propadnem ili ne znam ja šta. 2.000, 3.000, 5.000 evra, recimo, godišnje da daš neku humanost, recimo, mislim da to nije mnogo. Ovi čovek velikog srca odlučuje da novogodišnjim paketićima obraduje mališane koji se leče u Kraljevačkoj bolnici, gde je donirao 25 paketića uz želju da deca što pre ozdrave. Ovakvim akcijama Lazar, vlasnik i direktor firme Odžačar Kotlo Remont iz Drakčića, koje uspešno posluje punih 35 godina, nastavit će i dalje. A njegov primer trebalo bi mnogi da slede.